Gospodine Kostić, ja sam se malo igrao rečima razgovarajući sa igračima i nekim članovima uprave. Nekima sam rekao dobro došli u Pirot, nekima sam rekao dobro ostali u Pirotu, a u vašem slučaju, u slučaju Saše Vasića, je kontinuitet u pitanju. Dakle, veoma je važno da je neko ko je vodio klub u jednom uspešnom periodu, ponovo tu i dalje tu, i to je pokazalo nešto što je jako bitno za pirotsku košarku, a to je to jedinstvo, jer su možda mnogi očekivali da to bude drugačije. Vaš ostanak u rukovodstvu kluba je značajan iz više razloga. I ljudski, i sportski, i sve ukupno jedan utisak. Eto, ja to tako doživljam. Pa svakako, ja živim u ovom gradu, igrao sam košarku, bio sam predsednik kluba nekoliko godina, uložili smo ogromnu energiju i naravno meni je jedina želja i volja vezano za klub, da ovaj klub i dalje živi i da napreduje. S tim u vezi neka naša odluka i dogovor jeste bio da ljudi koji su bili na čelu prethodne uprave, kao što smo ja i Saša Vasić kao predsednik skupštine, da ostanemo deo kluba, a da ljudima mladim koji žele da se dokažu, dođu i da nastave ono što smo mi započeli. Složit ćete se da nakon nekoliko godina rada jednog posla dođe možda do prezasićenja ili nekog zamora, na kraju grad je velik, ima puno sposobnih ljudi, treba svako da se oproba i da ostavi na neki način svoj pečat u ovom klubu. Ja se nadam da će ova uprava održati ono što smo mi započeli i nadam se da ćemo otići korak više. Vi ste ušli u istoriju, stan je ostvoren u vaše vreme. Sada je zadatak da zajedno sa ovim novim ljudima pokušamo da odskočimo malo ako je moguće. Pa slažem se, napravljen je jedan jako dobar rezultat koji obavezuje. Nije lako postići rezultat, još teže je ostati tamo gde ste stigli i mi ćemo, nadam se, kao što je i predsednik malo pre rekao, pokušati sledeće godine da budemo u vrhu tabele, da od ovih mladih momaka koji igraju u klubu napravimo neko ko može da pruži nešto ovom gradu i nadam se da ćemo u narednom periodu imati sopstvene snage, odnosno naše igrače koji će pokazati da je Pirot grad košarke i koji će održati košarku na jednom visokom nivou. Kao što vidite, publike je zaista sve više i više. Imamo nekde oko 200 deteta u klubu i to je jedno pravo bogatstvo. Nećemo ostaviti to na ulici sigurno. Neka nam je sa srećom. Neke sa srećom svakako. Hvala.